Postupak dokazivanja nasilja je jedan vrlo ozbiljan postupak. Vi morate da imate sve relevantne podatke, dokaze koje će omogućiti da nasilnik bude procesuiran i da prema nasilniku bude izrečena adekvatna mera. I taj postupak možda malo traje i možda žrtve nasilja misle da je to postupak koji nije možda zadovoljavajući ili vremenski adekvatan, međutim ne. U poslednje vreme imamo uvremenjenost institucija sistema gde smo svi shvatili ozbiljnost ovog problema i gde smo svi shvatili da ovaj problem mora da se odmah i brzo procesuira da ne bi došlo do fatalnih posljedica. Ako imate u obzir da imate, ako uzmete u obzir da imate 30 fatalnih ishoda, odnosno smrtnih slučajeva u Srbiji gde su žene veoma tragično završile, onda morate i da uzimate u obzir to da je ovaj postupak mora da se dokaže i mora da bude isprocesuiran na najbolji mogući način, a tu žrtve nasilja moraju da imaju i malo strpljenja da bi se, kažem, adekvatno kaznio počinioc nasilja. Ja smatram, kao neko ko se dugo bavi ovom problematikom, da žene jesu osnažene, međutim, ova fenomenologija ove problematike je izuzetno komplikovana i složena. Vi imate ženu koja je po svim parametrima je neko ko em trpi nasilje, em je i psihički u određenim problemima zbog nasilja i neko ko treba biti osnažen da ceo ovaj postupak prođe, koji nije ni malo prijatan i ni malo lak i traje. Kažem, smanjen je vremenski period realizacije, odnosno procesuiranja nasilja, porodičnog nasilja, što je dobro. Profesionalci jesu takođe osnaženi da reaguje pravovremeno i na najbolji mogući način, a žrtve nasilja moraju da prijave nasilje i to da ne čekaju dugi vremenski period da dugo budu izložene nasilju, jer to ostavlja stvarno veoma teške posledice na organizam, na zdravlje, na psihofizički razvoj, na kompletnu porodicu, na decu koja su često sekundarne žrtve ovog problema. I moraju biti osnažene i moraju da znaju da institucija odgovorno radi svoj posao i da će svaka žrtva nasilja, ukoliko bude prijavljeno nasilje, biti adekvatno sagledana. Jer ne smemo da žmurimo pred nasiljem, nasilje je ozbiljan problem, još jednom ponavljam, niko ne sme da bude imun na to šta se dešava u našem društvu i mislim da je već nastalo vreme kada mi veoma ozbiljno sagledavamo ovaj problem i kada žrtve nasilja mogu da imaju ozbiljnu pomoć i podršku od svih institucija sistema.